Pet random vesti u 25 sekundi je serijal koji je započela moja mama na svojim studijama, a koji sam ja nastavio. Moja mama i ja smo zapravo jako slični i ona je tokom svojih studija imala serijal koji se zove Pet vesti petkom. Meni se taj naziv jako dopao, tako da sam odlučio da napravim nešto slično što će biti malo modernije za ove nove generacije. Tako da me ona nekako uvela u svet novinarstva i istraživanja i napravili smo jedan od najgledanijih serijala na mom profilu. Tako da najbolji tračevi u gradu su zapravo zbog moje mame. Ja sam Lazar, ako ti ovo bilo zabavno, zaprati me za još i ovo su